bili podržani od strane ljudi koji vas okružuju, od strane onih koji treba da vam pruže podršku, da vas usmere na koji način najbolje to može ovde kod nas ili negde drugde da se radi. I došli smo do toga da vi imate poslove o kojima sanjaju neki ljudi koji nikad nisu hteli da budu vajari, nego su hteli recimo da rade na filmu, da rade neke maske, neke makete, neke scene, u bilo kom smislu, i došli ste do toga da radite ne samo kao vajari, da sebe date kroz neku glinu, kroz neki, ne znam, materijal koji možete da pokaže, već i date nekim drugim ljudima ono što im treba za potrebe njihovog filma i nekih drugih stvari. Jeste. Za pozorište, za film, za televiziju, za reklame, za emisije. Je li ima nešto što znamo da smo gledali, da ste pravili? Pa evo sad idem upravo film od našeg poznatog glumca Lazara Ristovskog, Kralj Petar I. Jeste. Tu sam radio dosta. To su delovi kostima, znači uniforme, polete, ordenje, oznake vojne, tako neka ono što rekvizita. Više nemamo odakle da uzmemo, a tako bilo je nekad vrlo autentično, tako da. Tako je, to je recimo poslednje, ali cela ova produkcija, ako se tiče Velikog rata, to sve ja radim. Mislim, sve što vidite na televiziji, izlazi iz moje radionice. Sjajno. Sve ću ako stima i svega toga. To je super. A ovako od filmova, ja više ne znam šta sam sve radio. Mislim, radio sam i za Hollywood, radio sam i za Bollywood. Radio i za Bollywood. Kinesku produkciju. Sad vas pitam nešto. Kad radite za Bollywood, pošto njegov jedan prosječni film radi 6,5 do 9 sati, mislim onako jedan onako prosječni bollywoodski film. Toliko mnogo i rekvizita morate praviti ili ih ponavljaju? Jeste. Oni imaju neograničen budžet. Njihovi budžeti su mnogo jači od Hollywooda. Oni su najjači na svetu, kažu. Mnogo su jači. Oni imaju neograničene budžete i šta im se svidi morate da je napred. Njih to ne zanima uopšte. A šta se njima sviđa? Pa, njima sviđa raznolikost, njima se sviđa različitost. Zato što... Različitost od svega drugog što postoji ili u njihovom sadržaju? Kod njih. Znači, vi kad pogledate Indiju, Indija je ogromna zemlja. Da. Oni imaju 23 pokrajine, ja mislim da su 23 ili 24.